I u četvrtak Srbija će biti pod uticajem talasa vlažnog vazduha iz oblasti Crnog mora. Ovi oblaci donosit će kišu nižim i sneg višim planinskim predelima uveče i ujutru. Sneg se ponegde očekuje i u nižim predelima naše zemlje. Ostajemo i dalje pod uticajem te hladne vazdušne mase koja je stigla iz Srednje Evrope i spustila temperaturu ispod uobičajenih vrednosti. Pretežno oblačno, ponegde slaba kiša, u planinama sneg, prognoze Hidrometeorološkog zavoda za 18. martovski dan. Ujutru i uveče slab sneg, ponegde i u nižim predelima. Vetar će biti slab i umeren severozapadni. Jutarnja temperatura od 0 do 4 stepena, najviša dnevna od 5 do 8 stepeni.